Da li ste u banci ili na fakultetu, dizajnom se bavite ili ste na netu? Ne znam da li ste znali, veoma je bitno kompjuter da radi, rešava sve hitno. Ako nešto nije onako kako treba, majstor za kompjuter bitan je do neba. Svaki program mora lepo da nam radi, ventilator ploču dobro da nam hladi. Ako nešto nije onako kako treba, majstor za kompjuter bitan je do neba. Svaki program mora lepo da nam radi, ventilator ploču dobro da nam hladi. Majstor za kompjuter, baš je biti super, baš je biti super. Majstor za kompjuter, Majstor za kompjuter, baš je biti super, baš je biti super. majstor za kompjuter. Ne znam da ste znali, veoma je bitno kompjuter da radi, rešava se hitno. Majstor za kompjuter, baš je